E, od kada se u medijima zvanično pojavila, odnosno pozvrđena kupovina francuskih Ravala, ne smiruje se region, ne smiruje se ni srpska opozicija. Poslednja laž u nizu vezana za ovu temu je da će srpski MIG-ovi završiti u Ukrajini, a čuli ste na koji način je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sve te dezinformacije oštro demantovao. O ovoj temi u nastavku našeg programa govorimo sa mojim prvim gostom, on je gospodin Boriša Mandić, vojni pilot u penziji. Želim vam dobro jutro i hvala što ste ovdje. Dobro jutro vama, dragi gledalci, hvala na pozivu, čast mi je da sa vama razgovaram o ovoj temi. Da, i nama je uvek drago kada vi dođete, posebno kada su ovakve teme u pitanju, i da krenemo od onoga što je možda i najvažnije. Zašto se Srbiji ne prašta ulazak u Rafal klub? I šta za vas kao jednog pilota znači činjenica da će mlađe kolege imati prilike da lete u Rafalima? O, vrlo ste to lepo rekli. U svetu i životu postoji zlatno pravilo, sve vam se može oprostiti, samo vam se uspeh nikada ne oprašta. I svaki uspeh nailazi na žestok otpor i nedobronamernih i zlonamernih ljudi, kako na domaćem terenu kod nas, tako iz našeg bliskog okruženja, a mogu mi malo dalje u svetu. Da, tačno jeste, kao pilot, bit ću malo liče, nemojte mi zameriti, kad vidim ove fotografije za vas, ovih divnih, strašnih, moćnih mašina, zagre mi srce kao u mladiće, kao u dečarca. Jer to su ipak supersonični avioni, moćna sredstva ratne tehnike, moćne mašine, mašine koje izvršavaju žestok jedan zadatak i vrlo bitan zadatak, a to je čuvanje neba ili vazdušnog prostora za svake zemlje. Ne zaboravimo da nebo nije samo luft. Vazdušni prostor je suverenitet jedne zemlje i taj vazdušni prostor se kao bogatstvo čuva, brani, nadzire, a čime drugo nego sistema PVO, prvenstveno lovačkom avijacijom, lovačkim avionima i pilotima koji su osposobljeni za bezbedno pravilno upravljanje tim mašinama. Da, tačno jeste, Srbija je napravila najvažniji korak za sada, je potpisan ugovor, ide najteži korak da se sve to nabavi, opremi, ubaci sistem, a onda ide najznačajniji period da se te skupocene mašine, kako mi kažemo, dugi niz godina bezbedno, pravilno, sigurno koriste, isključivo u nadzoru, zaštiti i odbrani neba Republike Srbije. Kako izgleda ta realizacija svega onoga što je napisano? Onog momenta kad Rafali stignu na našu teritoriju i zvanično postanu naši, što se kaže, kako će izgledati i sama obuka pilota, a sa druge strane na koji način će upravo ti avioni bezbedno biti i servisirani i kontrolisani u svakom aspektu? Odlično pitanje, ali moram uvodu biti jasan, kratak i žestok. U ovakvim stvarima ne može šira javnost laici da odlučuju. U ovakvim stvarima odlučuju trinom: nauka, struka, odluka. Nauka je rekla svoje. Za vazdušni prostor Republike Srbije treba otprilike 2 skadrile ovakvih aviona do 24. Struka je rekla svoje. Za naše namene, za naše potrebe, avion Rafale francuski, 4. generacije, je optimalan avion. Optimalan, kažem. Šta to znači? To znači da je više namenski, da može izvršavati zadatke po više namena. Lovačka, lovačko-bombarderski, zviđačka, i može leteti danju, noću, u povoljnim meteouslovima i složenim meteouslovima sa širokom paletom kako elektronske opreme, tako i naoružanja za ne daj Bože. E, to je srž. Znači, ako struka kaže, gospodo, taj avion odgovara našim potrebama i zahtjevima, onda stupa na scenu odluka, a to je politička odluka, da se jedno takvo moćno skupocjeno sredstvo nabavi i, kako mi kažemo, uvede u sistem. Biću kratak, nemojte mi zameriti što treba u zaključku da kažem. Da, tačno jeste. Ja sam normalan čovjek sa normalnim potrebama. Neko bi rekao, možda bi bolje ovolike novce bilo bolje dati u poljoprivredu, zdravstvo, školstvo, nauku, infrastrukturu, to sve je tačno. A jel moramo da biramo? Jel moramo samo da pravimo neke kompromise? Šta je problem što smo trenutno kao država u mogućnosti da sebi i svima kupimo Rafale? Veliki plus, veliki uspeh i znak snage jedne države. Ali pazi to. Moram da kažem kao bivši vojnik i oficir, ratnik i pilot, instruktor i veteran. Ovo je plansko, namensko, planirano osposobljavanje jedne armije, za ime Boga. Nismo došli u situaciju kao naši susjedi Republika Hrvatska, kojoj 24. godine ističu MIG-ovi 21, vremenski resurs. Više ne mogu letiti, pa su bili, kako mi to kažemo, priklješteni da pod mus hitno nabave polovne francuske Rafale. Čestitam, nek lete mirno i bezbedno, svaka čast.
neka tako bude, ali mi radimo planski. I sad se pokazuje koliko je bila ispravna odluka da se s ovim MIG-ovima 29 od Ruske federacije i Belorusije napravi takozvana spojka, da se dobije dah, kako mi to kažemo, od nekih 10-12 godina, da bi se ona zona ekonomija, ekonomika, financije pripremile za ovaj krupni zalogaj da se nabavi zaista modern, savremen, višenamenski, nadzvučni borbeni avion. I to je tačno. I to je jednostavno. Da, i MIG-ove koje trenutno imamo, koji čine našu vojnu eskadrilu, je li tako? To su MIG-ovi ruske proizvodnje. I, da. Je li tako? Je li to je zvanična informacija? Da. Baš zbog toga, od kada smo se okrenuli ka Francuskoj i kupili 12 francuskih Rafala, pojedinci žele, ne znam da li je to vaš utisak dok pratite sve ove teme putem medija, kao da na neki način žele da poremete te srpsko-ruske odnose uz rečenice Aleksandar Vučić se okrenuo zapadnoj tehnologiji. Šta je problem tu konkretno i koliko je važno da kao država i kao vojska i kao neko ko je vrhovni komandant Republike Srbije, kao što smo čuli, što jeste između ostalog funkcija i samog predsjednika Aleksandra Vučića, da ide korak u napred. Kakvu paralelu sada možemo da napravimo između onoga što imamo i onoga što smo kupili, a treba da stigne? Ključno pitanje. Paralela. Mnogo volim da pravim paralele. To su poređenja, komparacije, kako se to točno kaže. Ali lijepo ste rekli. Mi imamo sada MIG-ove 29 u operativnoj upotrebi da štite nebezbedne zadatke. I sva ova ujdurma da ćemo pokloniti MIG-ove Ukrajini zaista se graniči sa zdravim razumom. Pa pazite, narodna kaže, ono što u kuću treba u crkvu se ne nosi. Mi ove avione sa remontom po viđenju možemo koristiti do 2034. godine, 32. I bit ćemo verovatno jedini u svetu koji ćemo na aerodromu puknuti pilot Milenko Palović, naš ratni drug, klasični kolega, imati i istočnu takozvanu rusku tehniku i francusku najsavremeniju. I moćemo da pravimo prava poređenja šta je bolje. Ljudi vole da prave poređenja šta je bolje. Da skratim i da zaključim. A jel mi ovdje možemo da poredimo? Da li možemo da poredimo nešto što je najnovije generacije i nešto što je već na izmaku? Postoje objektivni podaci, postoje zaista eklatantni, kako mi to kažemo, objektivni podaci za poređenje. Ali da se vratim na ovo. Srbija je politički nezavisna, vojno neutralna i može za svoje pare, kako mi to ruski kažemo, svuda po svetu da nabavlja i oružje i naoružanje za svoju odbranu i za svoje zaštitu neba. Znači, svi oni koji sada tu, ja kao običan čovjek kažem, imate politiku, politizaciju i politikanstvo. Ove priče, da je ovo sad okretanje zapadu, ne znam ovo, ne znam ono, obična politizacija, da tu nema suštinski nikakve veze sa stvarnim stanjem stvari. Mene kao pilota, instruktora bivšeg, itekako raduje nabavka novih aviona, sve pilote raduje nabavka novih aviona, jer to je izazov, to je motiv, to je inspiracija, to je nešto novo. Nema veze. Ako pogledamo da li je to ruski, francuski, kineski, ovoga puta izbor pao na francuski. Do 62. godine je bilo izbor na američkim avionima. Po 62. je bili su ruske avioni. Sedimo na francuske. Ide se po meni, ljudski rečeno, najiskrenije na nešto bolje, savremenije. I to je najveća vrednost, najveća stvar. Pretpostavljam da razgovarate sa kolegama i sa onima koji aktivno lete i koji i dalje profesionalno obavljaju svoj posao. Kakve su njihove reakcije? Njih smo u ovih nekoliko nedelja, čini mi se, najmanje čuli. Najmanje smo čuli one koji su najstručniji, koji najviše znaju. Je li tako? Nemojte zamariti, oficiri su vezani pravilima, regulama i zakonima. Njihovo pojavljivanje u javnosti je i tekako, kako mi to kažemo, redukovano tim zakonima, tajnama. Zato smo mi tu koji možemo da javno, uz punu odgovornost, za javnu izgovornost reći da kažemo da, ovo je dobro, ovo nije dobro, ovo treba raditi, ovo ne treba raditi. Jer mi ovo godinama pričamo da je vreme, jer ovaj MiG-29, ma koliko on bio i žilav, i dobar, i efikasan. Jer njegovo vreme prolazi? Prolazi, ističe vremenski resurs. To je mašina koja mora biti uvijek ispravna, jer ne može se sa polovnim polizmim poletiti, zemlje Boga. Ali postoji vremenski resurs, kad njemu ističe zaista vremenski resurs i kad više ne može poletiti. Da ne zamaramo gledalce, zbog strukture zmaja, zamora materijala, otkaza tehnike, znači to mora da ide u istoriju, kako mi to kažemo. I zato sa pravom, a moje mlađe kolege s dužno poštovanje, mogu da prenesem njihov stav, njihovo gledanje, njima je najvažnije, jedino bitno da dobiju novu, savremenu, bezbednu, kvalitetnu, interesantnu tehniku i ja se toplo nadam da će oni taj avion i tekako znati pravilno, bezbedno i sigurno koristiti. Rekli smo da već nedeljama unazad ne smiruje se region, raznorazne poruke stižu sa različitih strana, nekako je Hrvatska najglasnija, čini nam se,
Da li je tu možda uključena malo i sujeta, jer kod nas stiže 12 novih, a kod njih su stigli i stižu polovni, to ćemo nekom drugom prilikom. Ali ova rečenica da će srpski migovi završiti u Ukrajini možda je nešto što je zaista prešlo sve crvene linije. Da li i vi to tako tumačite? O, kako volim da čujem termin crvene linije. O, svak postavlja crvene linije, probio se, ne znamo gde su crne linije. Ja se bojim, ne plašim, nego se pribojavam. Takozvanih crnih linija, uvek postoji crne linije, one i posle kojih nema povratka, jeli? Republika Hrvatska, današnji susedi, znamo bolnu istoriju, znamo tešku bolnu istoriju. Letao sam sa kolegama iz Hrvatske i družio se, koji su tamo sada u ručnim pozicijama. Da, oni su bili primorani, rekao da se ne ponavlja. Oni su u iznuđenoj varijanti morali, rekao su članice NATO pakta, pazite ovo, oni su članice NATO pakta punopravna, morali su, kako mi to kažemo na brzinu, da dobiju tih 6+6=12 polovnih francuskih rafala, da bi štitili svoje, ne bi ispunjavali međunarodne obaveze. Yes. Mi smo otišli daleko više u toj lestvici, daleko značajnije, daleko bitnije i nabavljamo nove sa novom generacijom takozvana F4. Da ne zamaram gledalce sa detaljima. F4 varijante je mnogo savremenija, mnogo bolja nego ova polovna hrvatska F3. A ja, rekli ste resujeta, u vazduhoplovstvu, u pilotstvu, prvo što se izbija iz mentalnog sklopa, iz karaktera, iz ponašanja, iz rezona, iz života, jeste sujeta. Ne smete biti u pilotstvu sujetni, jer, nažalost, sve dok sam i znam i pamtim da je ta ljudska sujeta, ne pilotska, mnoge moje kolege odvelo smrt. To se izbacuje. I ovde ne smije biti ni zavidnosti, ni naprotiv, umjesto da im bude drago, da im bude čast, zadovoljstvo. Pa ko zna, možda će biti vreme da se ispomažemo, da dolazimo na zajedničke mitinge, da dođemo u period neke saradnje, a ne sada da se osuđuje, da se daju zaista nebulozne izjave, da mi ove naše migove koji rekao trebaju nam, trebaju nam. Šta ćemo ako damo Ukrajini? Čime ćemo da štitimo nebo? Dok ne stignu rafali i dok se ljudstvo ne obuči, a to će trajati. I zašto se kupovina aviona, nešto što je potpuno prirodno, jel tako, komentariše na ovoliko načina? Pa čak dolazimo i do te rečenice, srpski migovi odlaze u Ukrajinu. Ma tamo posle. Ima jedna tu teza ili teorija ili praksa, kako god, zove se trka u naoružanju. Ma kakva crna trka u naoružanju? Nemojte da smo... Balkanske sve zemlje u globalu su ne, jesu značajne svakako, nisu toliko bitne da sad mi takmičimo šta ima Srbija, šta ima Hrvatska, šta ima ova, šta ima ona zemlja. Ne, ne, ne. Ali pogledajte indikativno, dan posle ovog potpisivanja ugovora, a rekoh da ponovim, potpisivanje međunarodnog ugovora je najvažniji čin, najvažniji korak, prvi takozvani korak ka sudržavizaciju. Najteži ćemo lako, imaju ljudi, pametni su piloti i najznačajniji lako ćemo. Ali, sutradan, Amerika prodaje Hrvatskoj HIMARS, ovaj raketni sistem, višecevni raketni bacač. Znači, to su sad neka potkusurivanja, neka daljna podrevanja. Ali ja kao normalan čovjek, ratni veteran, borac prve kategorije, vidim da je to samo čista floskula, fraza i nema suštinski nikakav značaj. I nema značaja trenutno, ali da li takva vrsta takmičenja, takva vrsta neke potrebe da se uvek bude bolji od Srbije može odvesti u neki pogrešan pravac? O kako da ne? To ste mnogo dobro rekli. I te kako mogu neke usijane glave, neka generacija koja je zaborila drugi svjetski rat, koja je zaborila ratove 90. godina, koja ne poštuje žrtve, može u svojim nekim suludim namerama da izazove neki incident koji će zapaliti bure barute na Balkanu. Ne zaboravimo, Balkan je još uvijek samo projekat onih moćnika u svjetskim centrima moći koji vole da nazovu projekat Koreja, projekat Vijetnam, projekat Ukrajina, projekat Izrael, projekat Balkan i to je moguće. Ali treba imati previše mudrosti, dosta snage, dosta iskustva, snažnu podršku narodu i raditi svoj posao. Ne gledati u tuđe dvorište. To je neki moj stav. Snažite svoju vojsku, snažite svoju armiju, jer rekao, armija je jedan od bitnih stubova snage svake države ozbiljne na svetu. Ne može se bez armije, za ime Boga. Eto. Da, i ne može se bez armije, to je činjenično stanje, ali se ne prašta kada neko zaista uz sve moguće napore i mogućnosti svoje zemlje tu armiju želi da podigne na viši nivo. Kako kažemo ispravno, da je jaka vojska jednako jaka država ili je jaka država jednako jaka vojska? To je zakon spojene sudova. Taj starije koliko je skoško pitanje, ali mi dobro znamo, nema jake države bez jake vojske i obratno, nema snažne armije, govorim armija vojska, bez snažne države i aparata državnog i ekonomije.
Ovdje imamo onaj trinom politika, ekonomija, vojska. Imate snažnu politiku ispravnu, imate jaku ekonomiju sa financijama, imate tu vojsku. Ako se taj trinom naruši, tom narodu se ne piše dobro. Ma kako on bio. Ja ne volim da kažem da su Srbi malo, mali narod. Ne, Srbi jesmo malo, mi jesmo malobrojni narod, ali smo značajni za ime Boga. Značajni na prostoru u kome živimo. Istorija nam je to dodelila i istoriju poštujemo i na bazi istorijskih bojnih iskustava moramo da jačamo naše oružane snage samo do nivoa odvraćanja. Mm-hmm. Ne znam da li me razumete šta hoću da kažem. Znači, niko meni u primisli da Srbija pod neke nove ratove. E, to je važno da objasnimo imate gledalcima, baš zbog tih nekih zluradih komentara. Tako, ne znači, spremamo se za rat. Nema, kakav zato što nešto kupujemo, pa, je li tako? Ta kupovina je nešto što je izuzetno važno, jer je zapravo i najosnovnije, je li tako? I rekao, da se ne ponavljam, to je planski. Znači, nešto što se planira. Osavremenjavanje, opremanje svake armije u svetu je dugoročna planska aktivnost ljudi koji su legalno, legitimno izbrani da vode narod i da vode državu. Znači, oni imaju sve svoje planove i mi moramo samo to da pozivamo i kažemo dobro je, idite dalje. U sve peripetije, u sve probleme. Pa ja kao profesionalac dobro znam da ovo neće biti ni lako, ni jednostavno. Ali cenim, čak što siguran sam, imamo dovoljno mladih ljudi koji su zdravi, pametni, sposobni, motivisani da preuzmu ovaj teret odgovornosti, jer mi smo taj teret nosili nekoliko godina i decenija. Izvolite, mladići, preuzmite. Imamo. Nije trče. Sada, idemo na treći korak. Ljudstvo, ljudski potencijal, ljudski kadar. Zalažemo se da se već sad od 15 godina, može izlaziti konteksta teme, sa 15 godina uzmu mladići, devojke, mladi ljudi i vode narednih 10 godina da bi taj super moderni avion Rafal osvojili u punom kapacitetu. Mm-hmm. Nemojmo da pravimo naše greške po sistemu trpež i krpež, da pravimo svojke. Ne, ne, ne. Ova nova tehnika, ovaj novi avion i sve što dolazi sa njim traži zaista i zdravlje, i znanje, i rešenost, i sposobnost, a Boga mi velike žrtve. I zato morate, sada moramo, učinit ćemo sve, da na vreme počnemo sa pripremom ljudskog kadra, tehničara, inženjera i pilota. Namerno kažem na kraju pilota, jer to su ljudi koji sedaju tu mašinu i lete. Eto. Da, i kada smo kod tog ljudstva, htjela sam kasnije, pred sam kraj razgovora, da vas pitam na koji način se možda u vama bude neke emocije, s obzirom da je pre neki dan počelo i služenje dobrovoljnog vojnog roka. U kasarne su stigli svi oni koji su se dobrovoljno prijavili. Koliko je to značajno za državu da imamo zainteresovane, jer džaba Rafali ako nema ko da sedne u njih i poleti, je li tako? Ja se toplo nadam da mi ovu izjavu neće zlonamerno shvatiti ljudi koji su protiv vrednog vojnog roka. Ali, ako zemlje koje su daleko ispred nas po standardu, po kvalitetu života, po svim uzusima i kriterijima, ponovo vraćaju i uvode redovni vojni rok, zašto ne bi jedna Srbija koja je itekako okružena i u okruženju vrlo neprijateljskom, ne bi imala taj ljudski potencijal? Jer ipak vojska, vojnik, čuva, brani. U moje vreme vojska je bila čuvar mira i škola života. Nažalost, sistem vrednosti se malo pomerio. Nije šta je danas vojska? Danas je vojska prevedena u profesionalizam, ali mi taj... Ja se čudim prosto što je 2011. suspendovano o služenju vojnog roka. Nije ukinut, nego samo suspendovano. Ondašnja vlast je to suspendovala. Je to bilo pogrešno? A sad s ove tačke gledišta, je li je treba komentarisati uopće? Ne da je pogrešna, nakaradna, pogrešna. To je kad pucate sami sebi u nogu, rate i sečete granu na kojoj sedite. Znači, mladi ljudi treba kroz tu armiju, kroz tu vojnu obuku, neće biti duga, da steknu ono što je najvažnije, samopouzdanje. Da znaju šta mogu, koliko mogu, gde mogu. Da steknu novo životno iskustvo i to iskustvo bude kasnije u životu kapital. I zato vojska služi. Nije vojska ni drill, nije vojska ni ne znam šta, jeli? Ali to će biti izazov za pozitivne mlade ljude, to sam više nego siguran. Spominjali ste i veliku žrtvu. Šta pod time mislite kada ste to rekli u smislu da treba da vodimo računa i o inženjerima, i o pilotima, i o tehničarima, da sve to iziskuje i zdravlje pre svega, i znanje, i velike kapacitete zainteresovanosti, i sposobnosti, ali na kraju dana postoji i žrtva. U kom obliku je ta žrtva? Vidite, ove mašine za nas, kratak ću biti, one traže celog čoveka. Kad kažem celog čoveka, mislim na ono da čovjek svoj režim života, zdravlja, ponašanja, mora da posveti njima i da u životu sve podrede ovim mašinama. Nemate veću žrtvu. Tu se liju litre znoja. Tu imate toliko situacija da dođete u kritičnu fazu,
da odustanete. Kao iskusni instruktor znam da imate 1000 mogućnosti da ovoga odustane, a 1000 prva vodi do cilja. Znači, to je jedan segment. Ali, kao pozitivan čovjek, moram da izajemim i ovo, ali nemojte da mi zamarite, tu obično začutim. Supersonic MiG-29 odneli su svaki deveti život pilota. Znači, zamislite stroj gdje imate 100 pilota, da je svaki deveti dao svoj život na oltar profesije. Nemate veću cenu, da se razumemo. I zato, a to se pobeđuje znanjem, radom, disciplinom, odnosom prema sebi, jer naše đake sam učio. Imao sam čast, zadovoljstvo, privilegiju. Kao što mene neki stari vukov učili, tako sam ja mlađe kolege koji sam generali, pukovnici, piloti velikih aviona. Prvo sam ih pripremao, učio, školovao da čuvaju sebe, da čuvaju ljude oko sebe i da dobro poštuju mašinu na kojoj lete. Ne zato što je skupocena, ne, nego ne trpi greške. Znači, stvara se emocija, jedna posebna emocija, sentimentalna veza između pilota i aviona. Znate šta, nije bez veze ono pretpostavljeno kad pilot pipa avion, pregleda, to je neka vrsta emocije, ili kad sleti, potapše po trupu aviona. Jer gore, u toj trećoj dimenziji, se bore zajedno i protiv nebeskih sila, i protiv jada, i protiv muke, i protiv vetra, i protiv munja, i oblaka, i gromova. I kad se završi let i sleti, onda se vidi koliko su pilot i avion na visokom, ne prijateljskom, nego drugarskom, saradničkom, sapatničkom, jer jedan drugog čuvaju, spašavaju, izvršavaju jako složene zadatke. Ne bi sferu kakvi se sve zadaci izvršavaju, jer normalnim ljudima ne bi palo na pamet da izvršavaju zadatke noću i u složenim uslovima. I to je čar ovoga posla, ove profesije, izazov na kraju krajeva da se vidi dokle su granice ljudskih mogućnosti. Jel ste hteli nekad da odustanete? O ne, taman posla. Ja sam bio na 1001. varijanta, a bilo je, nemojte molim, bilo je, kad se udari glavom o zid, ali onda to je taj izazov. To je ona samokontrola. U pilotstvu, u avijaciji, u vazduhoplovstvu ne postoji disciplina. To je za neke druge rodove. U vazduhoplovstvu postoji samo disciplina. To je nivo kad dobro poznajete sebe, dobro poznajete ljude oko sebe koji morate verovati. Moram da vas prekinem zbog predsjednika Vučića. Hvala vam mnogo što ste bili moj gost i što smo na ovakav način razgovarali.